kako divno je pred sam kraj godine, dok sneg već evo pada satima, nova godina je pred vratima. I pitam deda mraze, gde si sada reci mi? Svi vole te i maze, paze, ženo čekaju te svi. Ja kitim kućicu dok kažeš tri, šalalalalalalalali. Deda mraze, gde si sada reci mi? Zdravo Lignjislave, šta radiš danas? Ne zabadaj taj žuti nos, jer ovde piše sve. Ajd, kubi se! Što da ne? Deda mraz se neba gleda sve što radimo sad mi. Vidi jednim okom mene, a drugim gleda šta radiš ti. Šta je to? To je zamka za Deda Mraza. Zamka sa keksićima. Ovo je štapka, nap, kutija, keksić taj, to znaj, su Deda Mrazov kraj. Da poklon mi Deda Mraze, sebe daj! Ej, keksić! Deda mraze, sada neki poklon spremi mi. Šalalalalali, šta radiš Sandy ti u svojoj baštici? Ovu slatku ću tajnu ja otkriti ti. Spremam najslađu stvar, to je Sandy dan. Novu godinu ću slaviti. Srećna nova, Sandy. Srećna nova, Sanđer Bobe. Deda mraze, sada neki poklon spremi mi. Zdravo, gospodin Kravo, jeste li spremni za novu? Ha, momče, nova godina mi je najomiljenija. Između ostalog, to je jedan praznik primanja. Zar niste mislili praznik davanja? Tako je, što mi više daju, to ja više primam. O, Deda Mraze, toliko značiš mi. Svisnuću od želje da te zagrlim. Da li sve je ovo san? Deda Mraze, reci mi. Svako moje zlo zapisao je on. Za svaku srećnu novu dobijem ugalj na poklon.